Dragi moji, drage moje, vreme je da pravimo dečji roštilj da bude. Imam ovu gredu, po njoj će biti dužina i sve što mogu da spaknem između, to će biti između. Pa sad ćemo da vidimo kako da se organizujemo. Prvo moram ovo da sve da sklonim. Ovo bure ovdje je u stvari roštilj, tamo je raketna peć i još moram da napravim prostora za, ako bude mogla da stavim sudoperu, i moram da napravim da ostavim dovoljno prostora za pekaru gdje ću peći hleb i pizza. A mi, aj sad polako da vidimo kako ću ovo sve da organizujem i kako ću sve ovo da napravim da ovo ima neko smisla. Evo kao što vidite, ova greda, ona će biti za krov. Samo ću je morati pustiti ne znam koliko santimetara sa obe strane, jer želim da gore zakačim za onu gredu, da izbušim i za ovu ovdje gredu koja će sada bude, pošto će jedna ići ovako poprečno i sve između će biti roštilj. A sada, eto, da izmerim i da počnem da kopam. Samo da vam kažem, ovdje je humus, jedno 20-30 cm i posle toga je sve stena. Ćemo da vidimo šta ću moći da napravim. I čini mi se da smo već došli do stene. Sad ćemo da vidimo. Kao što čujete, do stene smo stigli. Već.
šta drugo da vam kažem, nego treba ovo sada kopati. Pa to da. Još nešto da vam pokažem. Vidite. Ovo, gdje sad stojim, to je sve povezano s onim, to je sve jedna stena gdje kopam onu moju pećinicu. Eno je ga dole, ulaz u pećinu. Ajde siđem baš dole da vam pokažem. A sve je jedna stena. Evo vidite. A evo i pećinica. Ono što sam vam rekao da je sve kamen. Koliko mi se to sad ne sviđa, svidjet će mi se kad budem ovaj stup stavio. Jer maltene ću ga zabetonirati oko ovog kamena. Sa manjim kamenjem i sa onim istim kamenom što sam kopao na rupu dole za svoju pećinu, ne znam ni ja. Tako da sve to ima neko smisla na kraju, a da se dođe do smisla je jako teško. Ja možda nađem zlato ovdje, šta vi mislite? I dalje delim sa vama, što god da nađem. A meni dani ne treba. Meni dani treba 2000 eura godišnje. To je to. Sve ostalo možete zadržati. I kako me ovo obraduje kad razbijem kamen. Vjerovatno se pitate koliko ovo hoće duboko. Pa, prilike duplo kao ovo. Jer vidite, ovdje je sve humus. Ovdje je već počeo kamen da drži. Tako da morat ću duplo da će ovaj stup da nosi mali krov. I ko zna šta još mi padne na pamet u međuvremenu. Da ne bi imali problema. Kasnije bolje odraditi na vrijeme sve. Sve što može biti problem otkloniti od samog početka. Evo vidite, kamen. Da vam pokažem kolika je rupa. Evo je. Vidite vi koliko to ide duboko. Opa, ima sigurno jedno 40 cm kamen. Tako da je to dobra stvar. Gledaj. Evo. Koliko je to? To ima tu pola metra, ima. Sad će greda, kamen, da ga betoniramo prirodnim sistemom. Ima još jedna stvar, treba će mi vaša pomoć. Na kraju ću imati jedno pitanje. Jer želim ovo da pravimo zajedno. Kad pričvrstim gredu da vidimo šta ćemo kasnije. Pa ako ostanete s nama do kraja, možda nam možete pomoći.
Vidio sam zmiju pa tamo gledam. Daleko. Sad moram da proberem malo kamena. Ali grmi je. Da, to sam htio da kažem. Pa me ovaj grom zbunio. Moram da proberem kamena koji ću da stavim oko one grede sada što ću da bacim u rupu i da to uhvati jedan put za svagda i da to više nikad ne pušta. I ako sad nešto biram kamen koji ja znam koji meni kamen trebao. Nekako uvijek kažem Bože koji prvi koji pogledam taj uzmi i uvijek mi taj zatreba. Više ovo je lepo krugli, njega ćemo da sačuvamo za nešto drugo. Ja mislim da je to dosta kamena. Sad ću da donesem kamen i da donesem zemlju. Samo moram pokazati što se dogodilo. Nosio sam kantu da istresem ovo kamenje ovdje. To sam sada napunio. I spustio sam kantu pored ove boranije i krenem unazad i padnem sa ove male terasice. Padnem na leđa, ovaj panj je bio bliže. Preko njega se prekotrljam i skroz se prekotrljam ovdje. Tako da znate da je malo opasno ovo što ja radim. A ima još jedna stvar. Evo da vidite gdje ja snimam. Tako da ja tako smotam, možda ne bi trebao da stavim ovako blizu neke provalice ili nečega. Nadam se će ovo biti dosta. Vidjet ćete zašto mi ovo treba. Sad ću ovo fino da pokosim. Ovako unutra da sve bude pokvašeno. Ovaj ću kamen da pokosim što sam donio. Mislim da je dobro. I sada ću da dignem ovu gredu, spustim u rupu i da počnem da ređam kamen i da sipam ovaj pesak, zemlju. Kamen u stvari, to je onaj kamen što sam dole razbio. Naravno, zaboravio sam vašu vagu, ali je okej. Prvo ćemo da izbacimo malo ovo kamenje. Sa svih strana. Ovdje povlačim lagu i sipam pesak. Da vidimo kako će da je hoda sve.
Sad ovo što sam rekao, ovo drvce, da nabijem oko kamena, prvo ovako, pa ćemo da izmerimo ovako vagom. Čoveč, ravno ko strela. Ko strela, Bravo, pokazat ću vam poslije. Sada, ovo sve treba pokvasiti. Ali ono, dobro pokvasiti. Bukvalno kao blato da se napravi. Sad opet ovdje. Aha. Ulazi onaj između kamenja. Kako znate da li ste dobro nabili? Sad ćete kad smo pravili stepenice, kad voda ne otiče, znači da smo nabili sve, da smo napravili dobar da nema nigde pukotina da će da curi voda. Tako da je to uvek dobar znak kad se pravi, kad se voda zadržava. Znači, nabijanje pesak koliko god je mogao. Evo ovdje može još. Znači, opet kvasimo. Znači, ne ide više nigdje. Ajmo sad opet kamenje. Pa opet pesak. Pa opet vodu. Pa ćemo vodu i da nabijamo. Evo vidite kako je voda još uvijek tu, ne ide nigde. Ovdje tu malo izlazi, znači to treba nabiti. Ajmo opet kamenje, ovo već i bolje da drži. Ovaj mi se sviđa, ali ne može. Ne može. Zato može ovaj. Sad ćemo zemlju. Moram ići još zemlje doneti. Ne treba mi puno, ali čekaj možda. Ajde ovu ću iskoristiti. Može i ovo. Ovo je već kraj. Ajmo sa kvašenjem. Štapić. Nema, brate. Jako je bitno izbaciti sav ovaj vazduh. Koliko god je ovo dosadan deo,
Evo vidite, ovdje bi popustilo da ga ostavimo ovako. Baš se mora nabiti dobro, da napravi vakum svuda i da kad ga stegne da više nema popuštanja. Jeste malo dosadan proces, ali brate, jedanput ne završi kako treba da bude kako treba je. Jel' tako? Jer ja ne planiram da ovo radim ponovo za 3 mjeseca ili dogodim ili ne znam ni ja. Sad ćemo mi fino. Stavimo kamen. Malo kamenja poređati pošto ga imamo. Ajmo oko zemlju. Dobro pokrijemo. Ako krene kiša da ga ne spere, nego da ga još nabije, zadrži. Sad ćemo da ga opet dobro zalijemo. Da ga malo ugazimo. Ne može, brate, ne ide niko. To je to. Sad vam moram pokazati kako sam ga od oka nacentrirao. Jel vi vidite? Jel vi vidite? Ne mogu da ga... Ne mogu da nacentriram kameru, čak i pravim ovako. Eto. Jel vidite da je nacentrirano tačno na nulu? Ajde sad s ove strane. Isto tako. Eto, od oka. Znate kako? Znate kako je to moguće? Sad ću vam reći kako je to moguće. Život na planini, narode. Kad hodaš ukoso nakoso, bilo kako da hodaš, nekako se izbalansiraš u mozgu šta je ravno, šta nije. Evo, ja vidim da onaj tamo stup nije ravan. Mislim za njega, čekaj. Evo, ja mislim da taj nije ravan. Mislim da je on malo pobjegao, a za ovog znam da je ravan, pošto je sad bio ravan. Zašto mi treba vaša pomoć? Ono što sam vam rekao. Čekaj da se... treba mi novi tronožac. Poginu s ovim. A što mi je krivo što se nisam snimio kad sam pao je. Aj, može ovako, nakrivo. Pitanje. Ja planiram na ovo sad stavljam gredu da ide ovako i da stavljam krov. Da li da sada poduprem ovdje da ga drži, da se ovaj stup ne pomeri ili ne? Ja sam rešio da ga ostavim kako jeste. A kad budem stavljao krov, da ipak dodam dole još 2 podupirača, jedan s jedne i s druge strane, pošto da nosi ovo. Možda tamo isto s druge strane. Šta vi mislite o tome? To bi volio da čujem od vas. Javite. Ovo je prvi deo, a mi do sljedećeg puta vidimo se.